Prokingaj, ukleto i tajnovito mesto. Tu živi strašni drekavac koji te po noći zgrabi. Bar tako pričaju babe. Tu se nalazi i grob čuvenog hajduka Jovana. I baš tu počinje priča o našim junacima. Priča o bezbrižnom detinjstvu koje ne prekida strašni drekavac, već strašni rat. Priča o zajedništvu, drugarstvu, hrabrosti i rodoljublju. Priča o deci koja prebrzo moraju da odrastu pod bremenom vremena kome žive. Priča o orlićima koji su prerano morali da polete da bi preživeli. Selo Lipovo. U predvečerje Drugog svetskog rata tu stiže novi učitelj. Bio je mrk i zlovoljan i imao je crven nos. Slušajte sada ovo pitanje. Prvo pitanje za danas. Gde se uliva Dunav? Hajde, ti dugorogi Bursaću. Dunav se uliva u Jadransko more. Kako Jadransko more? Uskoro ga učenici prozvaše Paprika. Ko je ovo nacrtao? Ja sam to nacrtao. Prvi iz škole pobeže Jovanča. Sakri se kod groba svog pradede i tu odluči da postane arambaša i okupi svoju družinu. Uskoro za njim krenuše stric, mačak, potrk i ostala družina. Iako su se krili, na kraju u njihov logor stiže i mali Nikolica sa prikolicom. Zaklinje se grobom hajduka Jovanča. Zaklinjem se grobom hajduka Jovanča. Nikome i nikad. Da nikome i nikad. Neću reći za naš logor. Da druga neću izdati. I da ću ga svuga braniti i pomagati. U stopu ih je pratila i mala Lunja. A onda je došlo proleće 41. Počinje rat i u njihovo selo dolaze ustaše. Njihova igra i njihov logor dobijaju drugačiju ulogu. Pali! Ovo je jedna od onih knjiga kojima ćete se uvek vraćati, čak i sa većim žarom. Knjiga koja će vas nasmejati i rastužiti. Knjiga koja je duhovita i potresna.
jedan od najpopularnijih romana za decu, ove jeseni, u vašoj biblioteci.